U četvrtak u većem delu naše zemlje biće pretežno sunčano. Ipak od podneva očekuje se postepeni pad vazdušnog pritiska, pa će u drugom delu dana biti uslova za kratkotrajne pljuskove s grmljavinom, naročito uveče. I dalje ostajemo pod uticajem ovog toplog vazduha. U nekim delovima zemlje temperatura i do 34 stepena. U četvrtak pretežno sunčano i toplo. Od sredine dana u zapadnim, a posle podne uveče i u toku noći i u ostalim krajevima promenljivo oblačno, mestimično s kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura od 15 do 20 stepeni, dnevna od 30 do 34.